Bla, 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 bla. Zdravo, dragice i drugići moji, i dobrodošli kod mene. Kako ste? Ste dobro? Ste u gužvi? Nemate vremena, jel tako? Pa nešto u posljednje vrijeme s kim god pričam, niko nema nešto vremena, svi su nešto u nekoj žurbi, u nekoj gužvi, svašta se nešto dešava, sve nešto brzo, sve nešto ishitreno, znači nema se više vremena, bukvalno ni za kafu. I što čujem često je jedna rečenica, to jest jedna izjava koja kaže: kako je nekad lepo bilo, kako su žene nekad imale vremena za sve, kako je bio život opušteniji, mnogo više su žene imale vremena i za sebe i za kuću i za ostale stvari. I onda ja mislim, pa zar je to tako? Zar je to stvarno tako? I onda ako krene, ajde uzet ćemo primjer žene na selu, u gradu je možda bilo malo lakše, ali uzmimo samo početak sam, početak dana, kad ta žena treba da ustane, treba da poradi prvo sve, verovatno u nekoj štali, u nekoj, znači ono što traži svoje, ako ima jednu kravu da ima, ona mora njoj dati da pije, da pomuze, kokoške da narani, kučiće, mačiće, tu su i ukućani, oni čekaju doručak. E sad s tim da ona nije mogla da otvori frižider i da ima tamo onu salamu i margarin pa da im namaže po sendvič, nego je morala, pretpostavimo, da zamesi hleb i da taj hleb ispeče. Znači, to je verovatno morala da uradi pre nego što je namirila stoku da zamesi, pa onda kada on nadođe, jel, da ga ispeče i da očeka ukućana. Ili je možda imalo juče hleb, onda treba sve napraviti, jel, doručak. I kad svako svoje, jel, podoručkuje, onda je njeno da opere sudove. Nije mogla da ubaci časkom u mašinu za sudove, pa da uključi uveče kad se napuni, ili, ne, to je morala ručno da odradi. E onda verovatno je bila priprema ručka, pošto za ručak ne može da skokne do supermarketa da kupi šta joj treba, nego ako je htela, na primjer, mora da ide da uvati tu kokošku, pa da zakolje, pa da očisti, da uredi kokošku, onda ko će uz tu kokošku neki krompir ili neko povrće, znači mora da ide u baštu, da navadi to, da ubere, da opere, da pripremi, i onda polako da stavi ručak da se krčka. E sad, dok se krčka ručak, ona verovatno ima poslove ove koje današnje žene imaju, i piklanja, i pranja prozora, i usisavanje, i metlom, ili tako, i paučina, i to, a da ne govorimo za veš. Zamislite vi današnje žene što nemate vremena, kako je bilo tim ženama što nisu imale veš mašinu. Danas imamo i veš mašinu i onda samo izvadimo iz veš mašine. Eto, zamucala sam. Iz veš mašine i buđnemo onu sušilicu i ona osuši, jel? One su bome morale da donesu vodu, da one naribaju sapuna, ne znam, ni čime su prale, verovatno nekim veš plovom ili šta ja znam. I onda lepo ručno cigu ligu da se pere, pa ispereš iz jedne, dve, tri vode, zavisi koliko je prljavo. E onda to sve lepo da se odcedi, pa na štrik, pa da se pruži, da se to dodoveče osuši, jel, da bi se moglo uneti. I onda verovatno i taj ručak već pri kraju i moraš, jel, da ga dovršiš, da postaviš, onda ukućani jedu. I onda, jel, vreme kao kod nas sviju kad se ručno treba malo da se odmori. E, nije da se odmori, nego ta žena mora da opere te sudove, da pospremi posle ručka. A verovatno ima i neko bavljenje decom ili nečem, ili neko možda dođe. A ne zaboravimo šta je popodnevna aktivnost. To može da bude kopanje, plevljenje bašte, uređivanje oko kuće. E, onda ide onaj deo gde mora da se naštrika, da se ušije nešto, jer oni nisu mogli, na primjer, kad im se pocepaju čarape, da baci kupe nove za 100 dinara, nisu morali bome da pokrpe, ali
Prvo su verovatno morali da nastrikaju te čarape i onda da ih pokrpe. Druga garderoba, isto to se sve krpilo, šilo, spremalo. I meni je uvek ostalo u sećanju ona priča kad žene uveče, tokom dana, nemaju vremena. Jer umeđu vremenu, kad su one sve došle već do tog stadijuma da treba da krpe i podkrpljavaju, treba naraniti stoku i obaviti ono što se ujutru radilo, da li će praviti mlijeka od sira, od mlijeka sira ili kajmaka ili nešto, da imaju to isto. Treba sve da se napravi, znači ne može se ode na pijacu pa da skupi. I priča koja meni je ostala u pamćenju je uvek one žene što noću u sveću ili uz lampu krpe čarape, to mi je onako, to mi je baš onako tipična slika, onako sve tamno i mračno, svi su već polegali, ona lampica čkilji, a ona sirota bocka s onom iglom da li vidi, da li ne vidi, zgrbila se i tu je svetlost oko nje, okolo je sve tama. E to meni onako ostalo kao slika žene na selu, šta je život na selu. I tako njen dan prođe. Verovatno imala vremena i za popit kafu s nekim, i za popričati preko tarabe ili u bašti, ili kad se umese kolači, da se odnese do komšinice. Bilo je vremena i za to, ali kad vi zamislite vaš današnji život i izbacite sve te lagodnosti poput veš mašine, mašine za sudove, usisivača, supermarketa, garderobe na kilu, svega toga kad izbacite auta, da ne kažem, kako bi onda vaš život izgledao? Bez svih tih pomoćnih elemenata, bez sve mašinerije. Mi danas imamo mašinu za sve, ćemo da isečemo lukac, mi možemo, ko ćemo da iseckamo, da ne izrendamo nešto, da ne govorim da imamo šporete razno razne. Ona je sirota morala da naloži vatru da bi skuvala ručak prije toga, da? Ali da bi naložila vatru, taj donese drva da iscepka pa da potpali. Mi danas imamo toliko olakšan život, toliko smo pošteđene svega, a opet nemamo vremena. A zašto nemamo vremena? Aj sad vi meni kažite zašto vi imamo sve manje i manje vremena. Ja se sećam da je pre glavni uzrok nedostatka vremena bio TV. Naročito kad su počele one mega serije, znači španske serije, turske serije, serije sapunice, ovake, onake. I onda se već primetilo po ženama da imaju mnogo, mnogo manje vremena. Posle toga je došao internet. E sad, u početku je bilo klaj, ali sa eksplozijom Facebooka još manje su žene imale vremena. Onda su krenuli reality programi. Onda, znači, više niko nije imao vremena, ni muško, ni žensko, ništa. Znači, to je bukvalno nestalo on svo vrijeme ovog sveta. Onda je došao Instagram i na kraju TikTok. I ja da vam kažem, otkad se pojavio TikTok i oni kratki filmići, da li na YouTube-u, da li na Facebooku, niko više nema vremena. A ako stavite ruku na srce, nemamo vremena samo zbog ovog. Filmići za filmićom, sve je to po par sekundi, a vama ode par sati na to. Da li je zbog toga da nemamo vremena ili zbog nečeg drugog, to ćete mi vi već napisati. Jako me zanima. Ja, vaši komentari meni su zanimali tako kao, ne znam, do sad. Ovo mi je baš ekstra, znači želim da pročitam svaki vaš komentar i da kažem da li vi mislite da mi zbog toga svega nemamo vremena. I da li mislite kad pogledate ovako da ženama nekad bilo mnogo lakše. Živo me zanima. Toliko za sad od mene, na brzinsko javljanje. Lepo je vrijeme. Idem napolje. Jer nemam vremena, moram da idem napolje. Puno vas volim i pozdravljam, pa se vidimo drugi put. Ćao, ćao! I za sve one koje me gledaju na TV Flogu,
posjetite moj YouTube kanal Alapača sa CH, tamo možete vidjeti razne filmiće koje sam do sada napravila sa raznim temama od kuvanja do života na salašu. Na YouTube-u možete da me zapratite ako vam se neki video svidio, da ga lajkujete ili da ga podijelite recimo na Facebooku ili nekim drugim socijalnim medijima sa drugim ljudima.